Dobrodošli, dragi gledalci. Dogovorili smo susret s Batrišom duboko u džungli u pola noći. Zdravo, Batriša, ili dobroveče. Dobroveče i hvala što ste došli. Spasli ste mi život. Zaista? Oprostite, ali ne vidim kako. Da, jeste. Vidite, sunce je zašlo i da niste došli s kamerom, bila bih na smrt preplašena. Razumem. Nažalost, patim od te nezgodne fobije. Plašim se mraka i to mnogo. Kad padne noć, uspaničim se. Pogledajte, lampa mi ne radi, moram da joj zamenim svice. Može jedna usluga, molim vas? Pa... Da mi osvetlite put kroz močvaru do mesta gde lovim svice. Na par minuta odavde vidjet ćete, lepo je. Pa, dragi prijatelji, svakako je prošlo više od par minuta. Oko 3 sata, mislim. Baš sam umoran. Valjda je brže kada letiš, skoro smo stigli. Šta sam vam rekla? Baš je lepo, zar ne? Da. Samo 100-ak i bit će dovoljno. Eto, valjda nije dugo trajalo. Zaspali ste. Još se snima. Ako ste sami, plašite se mraka i tražite srodnu dušu, javite mi se. Željno vas iščekujem.